Mi smo u okviru stranke počeli da radimo ono o čemu govorimo već mesecima unazad. Mi govorimo o tome da ćemo ozbiljno da izanaliziramo rad svih naših ljudi u izvršnoj vlasti, kako republičkoj, tako i lokalnoj. A u isto vreme vršimo i analizu rada naših odbora i svega onoga što se dešava unutar stranke. U skladu sa tim učestvujemo u ozbiljnu rekonstrukciju odbora u Pirotu. Ta rekonstrukcija podrazumeva analizu rezultata sa poslednjih lokalnih izbora, podrazumeva analizu nivoa aktivnosti mesnih odbora i u skladu sa tim, nakon izvršene analize, ući ćemo u izborni proces koji će, ja verujem, toku jeseni da bude završen. Tačno je da bi izbori na svim nivoima u ovom trenutku verovatno samo Srpskoj naprednoj stranci odgovarali, ali sigurno neće biti na svim nivoima, zato što izbore na lokalnom nivou možete da imate tek nakon što promenite izborni zakon. S obzirom da nema ni u najavi promene izbornog zakona, ne verujem da ćemo imati izbore za lokalni nivo. Što se tiče parlamentarnih izbora, predsednik stranke je već govorio o tome, a možda nema smisla ponavljati njegove reči, ali jasno je stavio do znanja da ukoliko Srbija ne dobije datum, da ćemo vjerojatno imati parlamentarne izbore.